ajde sa mnom celer brati. Ajde Kato, ajde zlato, ajde sa mnom celer brati. Ne mogu ti gospodine, nema sjajne mjesecine. Ojoj, Virovtička televizija, idem brzo k Mikešu. Upalit ću tri fenjera, pratit ću te do celera. Upalit ću tri fenjera, pratit ću te do celera. Mikeš! Ko je? Ajde ulaz! Doz vam, tu sam! Dobar dan! O, prco, pa to sti. Ajde, ajde, ulaz, dolaz van. Evo me. O, pa vidim, privatio si se, a? Pa i ti baš znaš potreb, pa jel da? Znam, da, joj. Pa sjedni. Pa sjeo sam, da. Aj, dobro, dobro. Joj. Pa dobro, pa posluš se isto malo. Pa ajde. Moram, znaš, baš sam doma imao nekakve fleklice s kupusom. Aj. A znaš da... Od njih ne morem ni do kapije dojit. A je, men kata u kuruzima, pa eto, vidiš da moram. Aha, je. Fino, fino. Men šta ima? Kak šta ima? Pa šta? Pa jel ti ne znaš? Pa šta je, ne znam. Pa počinje Virovtička televizija. Virovtička televizija? Pa da. Pa je to moguće? Moguće, da. Pročito sam na plakatu tu na bunaru. Malo ti je star kruh, a? A čuj, kata nije ujutro stigla otići po friški. Nek čuj, došao sam k tebi. Študiram si, ti imaš boljeg televizora, znaš. Pa mogli kod tebe gledat, a? O, pa morat ću otići po majstora kakoga. Po majstora? Pa jes ti pametan, jes se val najeo ludi gljiva. Jaš ti to sred. Pa ja ciloj ulici namještam antene. Ti? Da viš? Kaki program imam u ulici. Aj joj! Eno, namješto sam neki dan Franti, znaš. Ti tak sam mu namjestio antenu. Vidi sve. Vidi Mađarsku. Vidi polje, očkast Poljsku. Sve vidi. A jednim sam mu namjestio da može gledati tam preko. Šta ovi znaš, divane, gluposti i to. To ćemo mi sreteo. Sam da ovo malo pojedemo. Da malo ufatimo snage. Čuj, pa natoči malo, znaš, da bolje vidim, a da ti... budem trebao kreta, da. A ti si za nješ popit, jel da? O, kak ne. Ajde, ovo pojedemo, popijemo, onda idemo ovo sred, da? Dobro, dobro. E, pa prco, onda na posao. Ajde, ajde, ti znaš što upalit. De. Ajde, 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 pa kad znaš, pa di se to onda pali, a? Di se pali, di se pali, tu se pali, treba znat. A, pa dobro, rekao znaš. Rekao je onaj šta je sa svrdlom kravu oguljio. Sad ćemo vid. Dobro, de, najde na kojem je to kanal. Ajde, ja ću malo, malo prisjest. Čekaj malo, da dojde slika. To nije. Čekaj, čekaj malo, čekaj malo. Aha, aha, aha. Šta? Čekaj, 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 čekaj. Nješ fata, aha, fata, fata, da. Ha? Sam, čuj, nekak koda ti ni... pa šta nije? Pa... Pa niti antena dobra. Pa ne moreš ti s ovom antenom gledat Virovtičku televiziju. Jedu me, a s kojom bi sad trebalo? Pa kak s kojom? Gle, ta se ne more ni nakrent ni ništa, pa to je slabo. Moraš imat pravu antenu. Ajde. Najbolje da ti skočiš u grada i da kupiš antenu. Ajde. Antenu. Ajde. Vjeru me, pa sad bi još trebao i kupovat novu antenu. Ajde, časom skoč, pa trkni, pa šta ti je za antenu dat par kuna, a gledat ćeš Virovtičku televiziju. Ajde, brzo. Vjeru me. Ajde, ja ću još malo probat. Ajde, Virovtička, pa nek onda budu.
Ja ću još malo probat, a ti dones pa ćemo onda složit. Čuj, paz, nemoj mi nješ prčkat, da ne more potlan programa gledat. Ma daj, šta se bojiš? Ajd brzo. Šta se bojim? Pa bojim se, pa nemam ja sad vurtom kuna za novoga tu. Aj, da se već ošao, već bi se vratio. Dobro, a ti mi pripaz malo tu. Aha. Ajd. I po, de popsi nešta. Oč. Stigo sam. Šta se čeka? Idemo rad? Valja, ne odaj mi po dvoru ko grešna duša, stan na jednom mjestu, tam, kod drva, ajde. Jel sad dobro? A? Dobro. Ajmo nješ popt, pa ćemo onda, ajde. Brco, ajmo jednu popt, mort nam bude bolje išto. Ma mora, čuj, sad ga već imam malo, znaš. Dobro. Koda se javlja. Ajde. Ajmo. Lega, ne valja ni tu. Id tam kod zečnjaka, ajde, brže. Gledaj, mucika, ovo će ti biti Viroptička televizija. Ajde, idemo nješ popt, ajde, pa ćemo onda poslije bolje moć, ajde. Pa prca, pa ja se više ne morem špenjat po tom dvoru. Sad se tek treba špenjat. Sad ga već imamo na koji jasno. Gdje ti njega ufat već je dan puta? Ne morem ja oda toliko tamo. Ajmo. Pa čuj, nije ni to dobro. Daj i tam onak malo u štagalj, probaj tam ispod, ajde uzmi lojtru, ajde brže.
Čuj, sad je skorom dobro. Idemo još jednu pop i onda mora dojet. Ajde. Op. Dosti, brčo. Čuj. Lijeta. Ja sad više ne morem ni odat po dvoru. Ovaj televizor će dojit. Dojit će to slika. E, sad ga imamo. Ne morem ni piti više. Samo se trebamo malko odmort i eto. Sve je u redu. Dobro. Ajmo. Čekaj, idem ja. Hop. A šta? Čemo pića. Ne treba. Malo je mutno, ko ovo tvoje vino. Pa val će se razbesrit. A čuj, u početku je tako, a potlam. Štovani gledatelji, malo pomalo mi smo eto došli do posljednjeg priloga u našem virovitičkom programu. Nadamo se da vam je bilo lijepo s nama, također se nadamo da ćemo vrlo uskoro opet biti zajedno. A za rastanak snimili smo naš virovitički park. U njega se uvukla jesen, a u skorom očekivanju zime i u skorom očekivanju ponovnog susreta s vama mi vam želimo sve najbolje i ugodnu večer. Catch a bullet from the...